život ili da ispunite neke dečje snove što niste bili mogućnosti kada ste radili, i onda ljudi počinju da putuju, da se druže. Jako često se dešava da ako jedan bračni partner umre, oni završe sami i on nema niko da se brine o njima, i krajnji put, slepi put je taj koji vodi u starački dom, gde se neko drugi brine o njima. A ja stvarno ne bih želeo da ulazim u mračnu stranu kako se ljudi tretiraju u tim staračkim domovima, jer to je stvarno nije uopšte na nekom humanom nivou. Dakle, ljudi nisu ulagali u ljude, nisu ulagali u svoju decu, nisu ulagali u prijatelje. Kada, kako kaže u Svetom pismu, kada dođu godine koje ti nisu mile, onda se dešava ovo što se dešava u savremenom svetu, koji se reklamira, koji se prikazuje na jedan pozitivan način, ka čemu hrli savremeno čovečanstvo. Mi smo ovde dotakli samo jedan mali delić onoga šta se radi i šta se radi u zapadnom svetu. Uzeli smo primjer Amerike. To će još nešto kažeš? Ja da sam dodam, sjetio sam se pre nekih par minuta si naveo isto da je sve upućeno ka profitu, ka materijalnim stvarima, i ta stvar toliko ide u širinu da to obuhvata i zdravstvo, i prehrambenu industriju, i farmaceutsku industriju, da čovekova cena je jako, jako malo. Ona se pretvorila u jedan dolar simbol ili evro simbol, zavisli s kog kontinenta se sluša, da je sve upućeno ka profitu. Znači nije bitno kako je, da li je zdrava hrana za čoveka, da li je ukusna hrana. U većini slučajeva je ukusna, ali tu se ubacuju svakakvi opijači ukusa i ukusi se menjaju, tako da sve upućeno ka profitu. Farmaceutske industrije, to je već ima poznato, možemo malo više o tome, možda sledeći plan da pričamo ako dođe do toga. Treća stvar je ta da u prehrambenoj industriji, baš danas kada sam bio sa prijateljem, išli smo u prodavnicu i baš sam objasnio kako na svakoj kasi, vi ako se okrenete sa leve i desne strane, vi imate najlošije prehrambene proizvode koji su najštetniji za čovek organizam. To su veštački zaslađivači, puni šećera, čokolade, mislim to je nešto najgore što može se desi. I kad smo bili na kasi, baš ono čemu sam pričao 5 minuta pre nego što se to desilo, mom prijatelju koji gleda, kažem, zamisli sada dođeš na kasu i čekaš u redu i dete tako sedi u kolicima i vidi te sve slatkiše koji su jako štetni i ono počne da vuče roditelja za rukav, kupim. 5 minuta posle toga baš se ta stvar desila, tako da to je nešto što vodi ka jednom pravcu, ka profitu. Znači nije bitno da li je to zdravo, da li je to kvalitetno, da li to može da pomogne čovjeku. Važno je da se to proda i da se to proda što više. Da, to je koncept savremenog sveta, da se sve lepo upakuje. Znači sve to izgleda lepo upakovano i to je ono o čemu Isus govori, da su savremeni ljudi kao okrečeni grobovi. Dakle, s polja su lepi, a unutra su puni truleži i svakakve poganštine. To je slika onoga što se danas nudi savremenom čoveku. Nudi se otrov u lepo upakovanoj flaši, nudi se jedan koncept života koji nije život, koji je smrt, koji je destrukcija, koji je depresija. Vidimo da je vodeći uzrok bolesti i smrti u savremenom svetu nezdrava ishrana. Ljudi uništavaju svoje zdravlje. Najprodavaniji lekovi su lekovi za depresiju. Znači ljudi uviđaju da njihov život nema smisao i onda pokušavaju da na neke veštačke načine se drogiraju i da na veštački način se lepo osjećaju.
Nije čudo da ljudi oboljevaju od depresije u tako velikom broju, da je depresija poprimila razmjer epidemije, jer ljudi prihvataju ovaj koncept laži, koncept neke spoljne lepote, koncept uništenja. Dakle, mi smo ovdje u ovoj emisiji samo kratko dotakli neke stvari koje se dešavaju, koje se reklamiraju. Mogli bi o tome zaista puno da pričamo. Vidjet ćemo da možda napravimo još neku emisiju sa tobom dok si ovde, dok ne odeš, iako ja se nadam da ćeš ti brzo da se vratiš, kao što sam mogao da vidim iz razgovora sa tobom, jer očigledno da tamo nema života. Da li preterujem ako kažem da tamo nema života? Ne, ja se sasvim s tim slažem. Mene je taka zadesila situacija da sam ja se igrom slučaj našao tamo i pokušao sam da napravim ono što sam mogao, ali teo bih jedanput da napomenem ovo o čemu smo pričali danas, da je to jedna velika većina, da postoji mali broj ljudi koji se stvarno interesuju za neku vrstu duhovnosti, prevencije, što se stvarno bavi zdravljem, što se bavi porodicom, da je to jako mali broj i to je nešto što nije toliko popularno, jer vi onda niste deo društva. Dakle, koncept porodice nije popularan, iako je sa aspekta onoga što tvorac kaže porodica najvažnija institucija za stvaranje dobrih ljudi. Ljudi, dakle, vidimo u stvarnom svetu nisu zainteresovani za stvaranje dobrih ljudi, nego za novac, kako piše u Svetom pismu. Koren svakog greha je srebroljublje. Dakle, ljudi žele novac, novac im je potreban da bi mogli da kupe drogu. Sa druge strane imamo ono što tvorac nudi. Isus kaže, mir svoj dajem vam, ne dajem vam ga kao što vam ga sve daje. Ono što tvorac nudi je besplatno. Dakle, mi možemo da izgrađujemo svoj karakter, mi možemo da proizvodimo zdravu hranu, mi možemo sa velikim potencijalima koje nam tvorac daje da živimo kvalitetno u ovom svetu. Međutim, čovjek se odvojio od prirode, čovjek se odvojio od fizičkog rada, čovjek se odvojio od čistog vazduha, čovjek želi dim, mrak, buku, destrukciju, na kraju odlazi u depresiju i završava sa nekim oblikom samoubistva. Da li je to neka droga, alkohol, duvan, marihuana ili pucanje iz pištolja sebi u glavu. Ljudi biraju razne oblike kako da sebi oduzmu život, jer su prihvatili koncept laži da je uništenje zadovoljstvo, uništenje života zadovoljstvo, i ljudi uživaju u tome, dakle, da uništavaju i sebe i sve oko sebe, a sve je to upakovano, dakle, u lepim bocama, u lepim kutijama, u lepim televizijskim reklamama. Kao što kaže Bog u Svetome pismu, izgibe moj narod jer je bez znanja. Ljudi su se odvojili od Boga, ljudi su se odvojili od izvora života, kako Isus kaže, odbaciše mene koji sam izvor žive vode. Ja se zahvaljujem mom gostu u današnjoj emisiji. Da ponovim, gost u današnjoj emisiji bio je moj prijatelj koji sa naših prostora momentalno živi u Los Angelesu. On momentalno radi kao menadžer u Los Angelesu, u jednoj banci, privatno se bavi medicinom, pošto je završio medicinu u Americi, ali kao smo mogli da vidimo, ako da Bog, vrlo uskoro će se vratiti u otadžbinu, jer ovdje ipak, koliko je toliko bolje, može da se živi. Još ovdje nismo dostigli taj nivo destrukcije, iako ka tome velikom brzinom težimo. Za sve one koji žele više informacije o povezivanju nauke i religije, mogu da posete web sajt Centra za prirodnjačke studije na adresi www.creation6days.com, dakle www.creation pa broj 6 daas.com. Do sledeće emisije sve vas srdačno pozdravlja domaćin serijala Dokaz stvaranja Miroljub Petrović. Prijetno.